Dobro jutro, dobar dan i dobro veče, dragi moji gledaoci. Ovde vaš domaćin, Filmadžija. Dobrodošli u vesti iz sveta filma. Vesti, najava, par informacija i idemo dalje na sledeću epizodu. Ne znam da li ste čuli, ali u pripremi je novi deo filma John Wick. Da, tako je, John Wick, peti deo. Peti deo u pitanju, balerinu još nismo odgledali, četvrti deo nismo odgledali, moja greška, ali to ćemo da uradimo ovih dana i dobijete recenziju u svakom slučaju. Možda odgledam ponovo sve delove i dobijete celokupnu epizodu recenzija o svim delovima i čekamo samo peti deo da izađe. A što se tiče balerine, gledao sam neki drugi film koji se zove Balerina i moram da proverim da li je tačno ono što mislim. Mislim da su Amerikanci iskopirali azijski film Balerina. Ali u tom filmu Balerina iz Azije u sledećoj epizodi. Tako da budite spremni. Što se tiče nastavaka filmova, da li ste gledali film John Carter? Da, John Carter, onaj lik koji je nekih 1970-ih, da, viktorijansko doba, pronašao način da ode na Mars. I na Marsu ga prihvate. On je vanzemaljac tamo, ali ga prihvate šta više zbog svoje strukture, ljudske osobine i težine kostiju, on ima neke određene mogućnosti na toj planeti i pomaže pobunjenicima na toj planeti da dođu na vlasti. Jako dobar film, iako uopšte nije prošao u bioskopima tada, veliki lapsus je napravio Disney, ako se ne varam, cela priča je propala, međutim, film je jako poznat, svi hvale film nema loše tačke. Upravo zbog toga što je film tražen i što je film gledan, ljudi žele drugi deo. I drugi deo dobijamo konačno posle toliko godina. U stvari, da li ga dobijamo stvarno, ne mogu da vam kažem. Kao što ste i videli na mojim postovima, pošto ja postujem nekada šta će se desiti, koji će filmovi da izađu i tako dalje, ja sam postavio, sam video da će izaći drugi deo. Sad, verovatno su pregovori u pitanju, ništa nije 100%, ali vidit ćemo u svakom slučaju. Što se tiče filma Doomsday, jao ljudi, film Doomsday, mnogo me zanima šta će se desiti u ovom filmu vezano sa Avengersima. Mislim da će film da bude jako dobar, ali će imati velikih problema u praćenju tih karaktera, starih i novih, koji će se pojaviti u filmu. Jer sve ono što su oni planirali i što sam ja pričao u toku ovih godina, šta treba da izađe i koji filmovi, koje serije od strane Marvela, nije se desilo. Čak što više i DC je podbacio. Ne znam da li ste čuli, ali James Gunn izbacuje novi film Supermana, drugi deo, jel? Zatim izašao je film Supergirl, u filmu je i Lobo, koji glumi Jason Momoa. Supergirl je podbacila malo. Film nisam odgledao, ali verujem da ću ga danas odgledati, mnogo sam happy. Nemojte da ulažete velike nade u DC i u Marvel, jer mislim da ono fazon udarila im je slavu u glavu. Što se tiče domaćih filmova, domaći filmovi, je mnogo šta se snima, ali ništa kvalitetno. Tako da za sada neću vam mnogo davati informacija o domaćoj kinematografiji, ali pošto sam već radio recenziju na Žikinu dinastiju i koliko je film glup i koliko je film nezavršen. Film je nezavršen. Da li vi shvatate da film nije završen? Kraj, ono na groblju i onda one neke scene, ono nezavršen film. Znam da planiraju sledeći deo, ali ja molim Nikolu Koju da prekine sa tim. Stvarno neka prekine s tim. Uradio sam recenziju, pogledajte recenziju, mislim, hoće biti ovde ili ćemo je staviti ovde. Tu negdje ćete naći recenziju i moći ćete da kliknete na taj link koji će da izađe ovde, na tu sliku, i odveće vas direkt na recenziju i moći ćete da čujete šta ja stvarno mislim o ovom filmu Žikina dinastija. Znači to ljudi, kad bi mogli da se vratimo vreme unazad i da pravimo peticiju da se taj film nikada ne snimi, to bi bilo cool. Zatim imamo nekoliko akcionih filmova koji se tiču prerade klasičnih akcionih filmova ili ti trilera koji su tada razbili. Recimo, film u kojem glume Nicolas Cage i John Travolta. Zamena mesta, ili ti zamena lica, ili switch up, kako god, nije ni bitno. Film ima različite imena u različitim zemljama, no nebitno,
Znam da se sećate tog filma, ovi mlađi koji se ne sećaju, neka obavezno odu da pogledaju taj film, a ja ću napraviti recenziju na ovaj film, jer to je klasika koja mora da se odgleda. Da, planiraju da odrade ponovo taj film sa novim glumcima, novo nešto, nadam se da neće uprskati i nadam se da će izabrati dobre glumce za ovo. I opet imamo nekoliko glumaca koji su preminuli. Ne znam da li ste gledali seriju Sabrina, ovu novu Sabrinu, ne onu staru gde je mačak priča, nego ovu novu Sabrinu u kojoj mačak ne priča, ali je dosta horor i Netflix je finansirao seriju. Pa onaj rođak, Ambrose, ili kako se već zove u seriji, dečko je preminuo mlad. Išao je na snimanje, pao je sa motora i poginuo je. Ubacit ću nekoliko naslova serija, filmova gde je glumio, nije imao puno, tek je bio na početku svoje karijere i mnogo mi je žao, baš se unese ulogu i to ono što ja stvarno volim u filmovima i serijama da vidim, jer se onda i mi kao gledatelji uživimo u tu ulogu, u taj karakter i u tu celu priču. Netflix priprema nekoliko novih projekata o kojima ću tek da pričam. Posebno ću napraviti jednu epizodu Netflix projekti, gde ja mislim da će vam se ti projekti svideti, čak šta više, jedan od tih projekata možda bude Umri muški. Žele da urade novi film te franšize, naravno bez Bruce Willisa, kreću od početka, izabraće novog glumca koji će da glumi u sledeća možda 3 dela, ali to je nešto što sam ja čuo, nije 100%, ok? Kao što sam i rekao, sve to treba da se istraži, ovo su sada sve sveže vesti, ovo je sve nešto najnovije. Izlazi film Clayface ili ti Glineno lice, on je protivnik Batmana i odlučili su da naprave poseban film o tom protivniku. Šta više, mislim da će film biti veoma zanimljiv ako ispuštuju priču od Clayface. Inače, Clayface je kao neki glumac koji slučajno dođe u kontakt sa nekom hemikalijom i jednostavno počinje da se menja, ne može da bude ljudsko biće i postaje glina. Znači da se pretvara u čudovište, ali to čudovište s vremena na vreme može da promeni svoj lik i da bude bilo ko. To je jako cool. Mislim da može da ispadne stvarno cool film od ovoga. Koliko sam čuo, priprema se film Mumija i vraćaju se stari glumci iz one dobro poznate trilogije Mumija, znači svi smo odrasli na tim filmovima, ne onaj film sa Tom Cruiseom, već drugi film sa onim poznatim glumcem koji ima jako veliko srce, kojeg je industrija bila uništila. Evo vidite ovde slike, prepoznajete glumca, ima i tonu dobrih filmova. Nažalost, njega je Hollywood bio uništio psihički i fizički, i razvod, i gubitak novca, međutim, ponovo je stao na noge i ponovo se vraća nazad, dobije sve više uloga, dobio je ponovo Oscara za svoju ulogu. Ne mogu sada tačno da se seti kako se zove, ali postavit ću ga ovde negde. Ako želite možete ga pogledati, ja ga još nisam gledao, ne mogu da pričam o tom filmu, ali ono što mogu da kažem jeste da jako iščekujem ovaj novi deo Mumije. Inače, onaj deo sa Jet Lijem, Mumija, 4. deo, se briše, koliko sam razumeo, ovo će biti pravi 4. deo poznate trilogije Mumija i verujem da će da razbije film. Glavni glumac je već počeo pripreme i mnogo je smršio i mnogo se napucao, ali fanovi mu govore online da ne bi trebao uopšte da obrati pažnju kako on izgleda fizički, bitna je njegova gluma i žele samo da ga vide u filmu, iako je on dobio sve te informacije od fanova, želi fanovima da vrati tu ljubav i da se fizički spremi i da taj 4. deo da bude bomba. Ja se jako radujem i jedva čekam da vidim kakva će priča da bude. Kao što on kaže, vraća se jahanju Kamile. Jel? I naravno da su fanovi poludili, rekli su nemoj slučajno da pustiš da The Rock, da Dwayne Johnson bude u filmu, molim te. Jer je on glumio u jednom delu Kralja škorpiona. Sam film Kralja škorpiona je sasvim okej, ali onaj CGI je bio mnogo loš. Nema veze. Nadam se da će ovaj film da bude prebrutalan, tako da se radujem tom povratku. I ljudi, ovo je još jedna epizoda iz sveta filma, bacite like, subscribe, hoću da vidim da me pratite, hoću da raširite moje videe. Ako imate neke informacije koje ja nisam sada rekao o nekim filmovima koji treba da izađu ili nekim glumcima, šta im se desilo, bla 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 i tako dalje, slobodno ostavite vaš komentar, vrlo rado
ćemo da proćaskamo u koment sekciji o tome i verovatno ću da pričamo o tim stvarima u sledećoj epizodi kad su u pitanju vesti iz sveta filma.